Ja mislim da je to to. Ja mislim da, ja mislim da imamo hit. Da li ti uopšte poznaješ Južni vetar? Ti znaš o čemu pevaš? O kome se radi? Pa, mislim, brate, ja sam ono, dete sa juga, naravno, otac mi je harmonikaš, znao sam svašta od Južnog vetra. Znaš li ti harmoniku da slučeš? E, da, znao sam, mislim, znam sada lestvice, ali kao, ne znam sad u fulu da sviram, ali kao, znam da sviram. Ti sećaš 90-ih? Ja? Ti, nego ko? Pa ja ne znam, brate, bio sam kockar, diler, hasler, sve, ono, kao klinac, volao sam i da kradem čak, ali ono, na kraju ja mislim da sam ispao čovek. Ispao si. Da. Kako se ti sećaš 90-ih? Ja sećam, pošto sam ja malo mlađa od tebe, ne znam. To je bio gumi twist uglavnom, tu se šminkalo, tu je počelo prvo šminkanje, slušala se muzika, ta više hip-hop, R&B, LL Cool J, hey, Snoop Dogg, svašta nešto, slušali smo mi od Južnog vetra pa dalje, pa gore na sever. U 90-ih godini, kako se kaže u 90-im? 90-im. U 90-ih, mi kažemo u 90-ih. Mi kažemo u 90-im, da, sad ću ja na slovenački da počnem. Nekako lagano je bilo, mislim nismo osetili ništa. Do jaja, i ja bih voleo da je tako bilo, ali šta znam, pobedili smo na kraju.